što se dešava. Sad ćemo da vidimo zbog čega. Dalje. I evo, vraćamo se sa jednog terena. Radi se o liftu u jednom hotelu. Lift kreće, odnosno, pošto se radi o hidrauličnom liftu, u sekvenciji upuštača zvezda se glavni kontaktor ne aktivira, dok se u delti aktivira i za to vreme, da, radi se o, evo je ploča tu, radi se, ploča detektuje grešku 78 i ploča prestane sa radnom, odnosno izbaci grešku i stane. Tako da, eto, sada ćemo probati da, skinuli smo ploču, ponuli smo sa nama, pa ćemo probati da uradimo popravku, ako bude uspelo, pa ćemo ispratiti sve do kraja da vidimo je li to bilo uspešno ili ćemo morati da pribegavamo nekim drugim metodama. I evo, izvedili smo jedno staro kolo koje se nalazilo, na koje sumnjamo da zapravo ne radi, i promenit ćemo još i driver za releje koje pobuđuju kontaktore. Taj driver ćemo isto zameniti, isto smo uzeli novi driver za njih. Ovo je zapravo kolo kome mikroprocesor pošalje informaciju i ono ga faktički zapamti, ajde da tako kažem. I kada zapamti tu informaciju, ostane u tom stanju, a mikroprocesor može da nastavi dalje sa upravljanjem sa ostatkom periferija i faktički kaže mu drži to ovako i onda ono drži to u tom stanju sve dok mu se on ponovo ne obrati i ne resetuje ga. I ima više takvih kola na ploči i zapravo tako sama ploča funkcioniše i sam mikroprocesor može da obrađuje više, da upravlja sa više stvari istovremeno, jedan od načina. Tako da ćemo sad to zalemiti, što smo odvojili. Imali smo malo muke da to odvojimo. Ovo ćemo očistiti, naravno, ne može da ostane ovako. Onda ćemo vratiti i proveriti da vidimo kako radi. Inače, nisam rekao, ploča je BG15, jedna od ploča koja se često pojavljuju na liftovima. Eto, sad ćemo vratiti nazad, pa idemo da montiramo i da vidimo kako radi. I evo, sad ovde imamo situaciju da je sve proradilo.